Kaže, sastanu se Srbin, Bošnjak i Hrvat. I odluče da zasade drvo mira jedno. Hoćemo sad da bude drvo mira, poslije toga mir. I kaže Hrvat, ja bi zasadio kajsiju. Kaže Bosanac i Srbin, ne, ima kaj, ti preferiraš tu na svoju stranu i tako dalje, ne može. Kaže Srbin, ja bi zasadio bresku. Dosjetite se ova dva, kad ne može, ima bre, opet ti tu hoćeš da nas išaltaš, da nam provučeš tu nešto svoje i tako dalje, ne može. Pitaju Bošnjaka, šta bi ti? Kaže Bošnjak, ja bi vino u lozu. Sad ova dva razmišljaju, vinova loza, nema ništa sporno i to. I zasade vino u lozu. Kad sutradan zove Hrvat ovog Srbina. Pa znaš ti šta nama kaže, juče uradi onaj Bošnjak i tako, kaže, pa zasadi vino u lozu i to. Pa kaže on, šta je, po čemu je sporna vinova loza? Kaže zelena, se obrezuje. Hvala vam mnogo što ste bili